бачим ли гущем? Гущем. Гущем. Ай, сад ми рети да ниси гляда кита убила. Пака. Ти, кита, хочеш? Так я се ебам. Так я се ебам, жена, после ебам. Чати конкрит. Хочете на конкрит, а? Айде на конкрит. Игрица. А ти пукла игрица, а? Јој, каде ја пукнем једну мајку, јебе. Не скачемо, само ти кажем овде, пошто не можемо верто пара и... Па како скачемо овде? Ај, скачу ќе ја тамо снимам. Верто? Да, да. Ајде, па ќе се наземо. Ајде, па да ходим. Два пута, пола пута. Кадо је овде скачило сунце ти? Sprzedaj się, red. Good luck. Ajja. E, wóraz, a ovdje niko mam te nie. Brate, stvarno, pa gdje su ljudi? Evo ih napred, levo. Iza tebe ću fi, iza tebe ću fi. Iza mene. Good luck to you as well. Sereš, brad? Yep. I mean, nope, ne sram. Mickey is coming back. Gdje si ti otišao, brad? Pa jesi rekao tu dole odmah na ove? Ja otišao na te koje sam bio pokazivao. Šta sam pokazivao, bre? Koga ti zajebaš? Ma jebati, čupi, prvo se znači, da će me. Kad se počitaviš, kreni ka meni, već. Dobro. Ili, ako ja vidim tu neki... E, imam čamac ovde, ću dođem po tebe, bre. Pa joj, davim se, davim se. Kako se daviš? Pa čujem da se davim. Mislim, mogu da se krećem, ali ne vidim ništa. Alo, ali izbira se. Pamiraš. Kamin. Idem kod tebe, Božo. Ajde, samo tiho. Ne znam, sad radi poker. Možda je to do servera bilo... Ajjoj, gdje su oni? Sam blizu tebe ću. Evo, kod mene je lik. Ti je dropao, nisam? Nisam, nego... Tu su... Oko. E, poneću mini za tebe. Možda ja tebe pokupim čamci pa da idemo u Rio de Mar. Jel, provaljuješ ti gdje si ti sletel? Šta se obeležio, gdje si sletao, da? Provaljujem se sa Zaru, my bad. Bože, ima čamac kod tebe? Ima, bre, sad ću dođem te pokupiti. Ajde, pa idemo u Ross Higgins. Krčiš jako, Bože. Imaš level 2 helmet. Sti, ja trvo to nije bilo, zna? Ja su otišao su nizbog. Thank you.
da, da. Budiš odmah u sobi ti u levo. Puca tu levo malo isto. Je moguće da sam se zaglavio na ono? Drži mini, drži. Evo ti skop predat. Dada, dada. Tamo, tamo. Ganiti. Našao. Ujebote. Paš hajde. Ovdje može da bude. Mogu, imamo kombi ovaj. Hajde, uzimamo i da panemo dalje. Hajmo, hoćemo idemo. Jao, lepoto moja. Udozim ovi me, ovi me, a ti si uzavite. Šta ste o? Priča. Metke, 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 pošto imam... Daću ti ja metke. Popopio sam ovo. Čekaj, imamo first aid 1. Ne, dolazim. Vertical ili nešto, ali imaš? No. A? No. Tactical, kurci. Tactical imam, ajde. Sad li u kombi daću ti posle, ajde. Ajde. Čemo ka zoni, jel? A? Jebote, opet smo u crne. Ajmo. Vozimo safe, ovo. Hoćemo u zonu da krenemo, polako Božović. Idemo u safe. Ajde, označite da hoćete da dođemo. Idemo, pa ovdje negdje se nađemo. Ajde na žut. Žut, možeš reći. Ideš levo, tu slobodno. Hoćemo brodo. Bože. Ma kakav broj. Pa brže će nam stići joj. Ti stigam gdje mogu da leo. Ima auto. Ti si blesla je. Eno. A u sto si lud. Ima čovjeka je. Ja sam čuo kako nešto hrane, ulaze, pokupi pola servera i vuče ih za sobu. O, teš mi mater, taj čovjek uradio je. Jesi rekao levo, ovdje kombinovi ovdje. Pa jesam. Jesam otišao levo. Ajde kurac. Lud, ne. Pijem bivodu. Ja ne vjerujem ovo, majke. Burac, rekao si levo, ja hoću levo. Jesi što se desilo, šta da vam. Nije do mene. Ote levo. Jeste, jeste. Aha. A, da, kura, bilo dole. Uje, veš taj ih je, brate. Level 2, ovdje ne znam. Ide primiti. Šta si rekao? Imam. Nisam čuo da nije. Gdje je ovaj... Drop? Drop ide ka 2-3-5, ide ka vestu. Ovo je odnosno vas, čini mi se. Još ga nije bacio, ja mislim. Ovdje ima likova, ne? Otišao je već. Otišao je dropu pizdu materina, brad. Ajmo, Bože dare. Gde si? Evo me, bro. Sve jedno u druge kuće. Ja rekao da tu znam da lutaš još. Tama stignem dođe. Kad malo? Kaži brate. Odu vidiš nešto. Evo da gledam ništa, našao sam kar.
on ima moj loot. Moj omiljeni loot je on uzeo. A nema on samo kar. Tactical. Vertical i te fora. Tactical i... To je to što mogu stavati, ne više ništa. E, ti smo da skrivi metak za... Hoću, nego nemaš ovaj djelo. Red dot ili nešto. Evo ti ga holografika. Šta kažeš? Holografika, evo ti ga ovdje. Aha, holo. E, paši ovo, čupi, čupi, čupi. Paši ovo, paši ovo. Skotki long jump imam, a? Čuda? Uvijek, ćete vi dolaziti ovo? Pa zvuk. Da. Sad ćemo vidjeti. Ajde, onda idemo mi. Čupi, ajde da mi dva paškoj metri zemlju. Ej, da, ajde. Imam, ja imam, da ti kažem, sam bogataš, imam 80. Jedan klip posto. Ja, mislim, ništa. Ajde, imamo pićemo to da. Hoće mi Bož, ali hoće mi. Vidi, mi smo na ovim kuću. Ne, na... Na ovim. Vi meni verujete da sam jedan totalno izgledao pojam u tome gdje se mi nalazimo na mapi, a sad sam baš pogledao. Zona nam je blizu. Sad sam baš pogledao da bi vidio gdje smo u stvari. Je, bez se vama, ja imam VSS i mini. Vertical i angle, brate. Znaš, Mazo? Ha? Vertical ili angle? Ajde, gledam pa ako nađem, javim ti. Da, da. Imaš kaos ovdje, kako ti god. Evo, evo, kako ne su. Niko u kore sa ovom. Ha, kao daš niko. Opa, dođi tatici, dođi tatici. Dovidi mi. Šta imaš ti od pušaka, Lazo? Kalaš i... Ček! MR-u. Auto, da. Koji je? Čut! Staj ovdje. Evoj Bože. Da, stali su dobro. Jednog sam okolo. Ispod su onim kućama. Ispod su. Rašu jedan, levo. Čekaj. Dvojica pala, još jedan tu. Bro. Su popadali svi, a? Da. Instant. Pazo! Ajmo gre u zonu, ljudi. Čekaj, treba da se lutiš. Samo neki zoom, ljudi. Dobre, tu je. I sve do jaja. Božo, ima M4 ovdje ako ti treba. E, ima kar. E, hoću ja kar i još i M4. Nemoj ne dao! Momci, red dot i jedan 4 puta skop i ništa više. E, još neko što... A, dok? Vidi ga ti! Alo, dok ti se ne! Na 50 metara. M4 tamo kod onog lika udalje. Okej. Gdje je daš? Tu, samo prati put, ajmo ti ga u levu zbrdu. Aha, vidim. Oću ja, prejem četak. Extended za sniper, ili ima neko možda? Treba mi pancer, pičku, majte mi, nemam pancer nikom. Ima ovdje level 2. Evo, ja sam naš neki level 0. Šalim se, ajde uzimamo auto od ovih, ajmo dalje, ajde. Ajde do mene ovdje drope. Bože. Drop na žutom. Samo ti zazivaj. Ko?
Mislim da nećemo moći baš se popenjimo. Povlačim već. Čuh je dropa. Krenula je zona, trčite sam, ajte. Nemoj da se pokupio neki AV. Bacio sam kar, je. M24. A kurčina, brate, kad nemam... Ja stopa. Ja stop. Šta će ti? Imam... Ej, imam flash hider za sniper, kako treba. Imam. Može extended, ako imam. I've got suppressor. Vid pedera, vid pedera. Pavio sam se prasno na kar bolest. Jel imate vi? Jel imate neki zoom? Ja samo dvoj. Viška ništa. Jeste lootor ili kako će? Jes. Čini se neko pucanje bilo levo, a? Čini se. Brate, ovde nema niko kad nije niko... Ni gledao drop, ni pucao na mene, niko i kurac. Evo, dva puta skopa ovdje uzim. E, gdje si rekao onaj pancir dvojka da je? E, jebi ga, Mirki. Od... Ne, ovo se. Prošli smo, bro. Ne znam. Ne liči da ima neko, a? Pa, i ne deluje da ima neko, nego je jebeno mesto. Trč odmah sljedeći, ajde. Ajde, ajmo, ajmo iću. Ao, brate! Hoćemo da prođemo kroz ove kuće za svaki slučaj. O, koja je ona leva? Da se. Možemo, možda bolje levo, možda bolje levo. Možda bolje levo. Levo, Mirki. Pa, još dalje su nam od zone, brate. Idem ja, bre, u ovu desnu. Idem ja, to sam stol. Brate, tu su nam ovo. Ićete vas dvojite tamo, ne dvojite ćemo vam. Pošti u ovu dugačku tamo. Nije bitno, da god ćemo. Daj samo proletimo, brzinski ovom piću bega. Imam bre, dva minuta malte ne cijela, svi će ćemo. Minut i po. To je samo zoom, brate, ništa mi drugo ne treba. Kurac mi ne treba, imam jedan painkiller. Ja nemam ništa, brate. SMG suppressor, ili treba neko? Ne. Extended za assault. Treba! Ništa, nema ovdje pametno. Flash hider za assault. Treba! Tactical. Ne treba. Ajde, Ujko, kreći polako. Ovdje su bilo dva first aid-a, jedan od drugim. Imam šest first aid-eva i jedan medkit, da li neko me treba, heal. Ja imam dva first aid-a samo. Samo pain kill ili ne kill, nešto. I nemam, nije booster. Imam samo jedan energy, samo jedan booster imam. Baš je živo. Ima na ovu. Jebeno žbunje na vrh brda, majke me, ne znam. Taktika je niko. Trči, trči, trči sam. Stižemo, stižemo. Stižemo, sve okej. Ajde, čekinica jedna. Ne bi bilo loše. Kambio Porsche. Parkiraš u moju garažu. C4
ceo sve te sluša, Mirkane, kako trebaš. Yes. E, auto parkiran... Gdje na ne, tu s hangaru. A, ovdje hangaru. Da, da, tu ima neko. Vidi, ja sam upaljen na svetla, farovi ja sam upaljen. Pozadi, je. Ajde, ako ste prolazite tu vidite da ako ima pancir neki... Nije ovo lutano, nije ovo lutano. To je spawn. Dajte, pancir bol vas mazim. Četiri puta skop, da ne pucam 7.24 vrate ovim, znači stvarno nema smisla. Upaljeno mu svetla je. E, onda neko gore. Nisu upaljeno, nisu. Zadnje svetle nisu upaljeno. Zadnja nisu. Ali nema veze, to ću pošlo. E, tu su ljudi, laguje mi znači do jaja. Se više ono četiri liku u gili sutovima napravili jedan liku žbun. Ujko, aj daj mi onaj extended i flash. E, kako je? Dva šatne živa. Će biti neko mesto. Ne znaju. Ja ne odustajem. Pa kantera možemo postati. Slažem se. Aj kantericu da popalimo posle ovoga, važi. Može. Na plavu. Ajmo na plavu. U CS sobi sam, nemoj da neko uđe drugi. Ne, ne, pa ne. Evo naša tvorica i ti, brad. Okej. Šta, odustajemo od gore? Pa ne, možda je pametnije da idemo gore. Pa pametnije je da ih prvo ljuštimo ako su tu, a? Ajde, ja neki M24 dopalim metak, jer. Ne verujem ja, ne verujem ja da sam li to iskreno. Ja mislim da ću samo izgubit vremena. Svaki put ima da se trese jedan šanžar, pa makar u prazno, brat. Čekaj. Ma kako je, nema li. Jok, ovo nikog nema. Da, ništa, moramo bežmo zonu. Sadmo zonu, a? Da, imamo minut vremena, nema šanse. Ne bih trčio, samo trčio. A? Gdje da trčiš, možeš da padneš samo nizbrdo, ovu. Trči! Ujko, ajde vam. Pa da vidim. Samo, nemojte šiftiti, nemojte šiftiti. Samo imate da trčite brzo, samo polako. Ti se ulazite sigurno. Samo polako i drži shift, brat. E, ne moraš da držiš walk, nego samo nemoj da sprintaš. Op, op. Desno. Da, izgleda na planinu, ne? Što, možeš? Mi moramo da se popnemo, imaš. Možeš da trčiš ovaj... Pa kad dođeš na neki ugao, onda može ovako, neće, ne. Kući ispred nas, a? Ko ima već skop, nek izvidi malo... Pa šta da, čime je kurcan? Zatvorim sve. A ja imam VSS, mislim da nemam. Zatvorim sve. Ne, ne mislim da... Ali nisu zone. Nisu na brdo, možda to da... Ovdje će drop na brdo da pati. Da, evo ga, 300 isto. Nisam ušao u ovu kuću, vrata ne bi našao. Četiri puta skok. Ne, nego pancir. E, ovo će sad biti... Desno, likovi. Negde na 10, 5. E, ja iskreno mislim da će se isčuma sjeda da ih najviše likova ide i da će se porokati najstrašnije. Gleda neko tamo, 260, tu fan. 200. Ja sam gledao malo, pa sam nisam vidio ništa. Zona nam je ispred nosa. Ispred nosa, brate, evo ja sam u zoni. Joj, upišta se živi, jebote. Imamo kuće ovdje ispred. Auto, parkira nasred brda.
Vidim lika na 5. Na brdu? Da. Da, točno. Pogodio sam ga u glavu. Čim? Da sam, da sam sam. Gdje to? Još jedan lik dolazi. A, vidim. Kako ja ne vidim, da samo reste broj? 355, 355. Ušao na kuvalu. Da, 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 ušao u kuvalu. Pobjegao je na 5. Pobjegao je daleko. Daleko iza brda, otišao je kod nekih drugih, sad će neko drugi da vjeroka. Bomba! Ko baca to? Beži, ne bacamo mi, ne bacamo mi. To je s leđa. Beži mi je... Leđa, leđa, leđa kod mene. Koliko, koliko, koliko? Ne znam, jedan, dva. Mamu im jebem u pičku da im jebem. Ne lutuju mi idu kada. E, putki glavom kod mene. I kako jedan kod mene? Putki glavom. Ja sam tu. Moramo gledati ovog ispred lika. Bravo! Bombardovanje, brate. Tu je za kamene. Ako imaš bombu da mu baciš. Ne imam. Mi smo almost in zone. Gde? A, preko, iza mene, diže lik. Aj ti, ti čupi. Ne, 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 ne! Dižem božom, dižem božom. Čekaj, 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 čekaj. Ja isto. Zbrdo. Još jedan, još jedan, stani. Bravo, božo. Može, može, može dizanje, može dizanje, može dizanje, brzo! Brzo, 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 brzo! Na brdu gledaj, na brdu gledaj! 330, 100 T4. Bravo, božo. Bravo, mislim. Knock on, jel? Bravo. Povuči malo, healamo se. Ja sam u sred zone, ja sam u sred zone. Trojica, jebe mi mater. No, piči u zonu. A šta piči u zonu? Ne bre, vlad. Jebi ga. Dobro. Nemamo, nemamo zonu. Nemamo zonu, ne možemo oni vidi se da pucaju 4 puta.